Sa ovim usmerivačem vazduha konačno mogu da zaboravim na glavobolju i ukočenost. Smeta vam kada vazduh iz klime struji pravo ka vama. Rešite se tog neprijatnog osjećaja ovim inovativnim usmerivačem vazduha za klima uređaje. Sa jednostavnim postavljanjem i podešavanjem, ova genijalna naprava će obezbediti ravnomernu i efikasnu cirkulaciju vazduha, donoseći vam prijatnu atmosferu tokom vrelih letnjih dana. Jednostavno se montira i odgovara gotovo svakom modelu klima uređaja. Nije vam potreban dodatni alat za montiranje, sve dobijate u paketu. Usmerivač vazduha možete poručiti u Mango Shop prodavnici po ceni od 1799 dinara.